U prvoj nedelji maja očekuje na sednica gradskog parlamenta na kojoj će se raspravljati o izveštajima o radu ustanova koje je osnovao grad u prošloj godini. Reč je o ustanovama kulture i sporta. Ovi izveštaji dostavljene su nadležnima, članovi gradskog veća su ih usvojili, a predstoji im ocena Komisije za društvene delatnosti, nakon čega konačnu reč daju odbornici na samoj sednici. Ono što su nam prve odluke koje bi sada trebali da donosimo odnose se na davanje saglasnosti, odnosno razmatranje, bolje reći, izveštaja o radu ustanova čiji je osnivač grad Valjevo, to su ustanove kulture i sporta u gradu. Ono što nam predstoji za kraj maja meseca, početak juna, jeste razmatranje izveštaja o poslovanju javnih preduzeća. Ovo su sve izuzetno značajne teme, često vrlo zanimljive i za odbornike i često u fokusu kada se o njima raspravlja. U pripremi su i neke značajne odluke vezane za funkcionisanje javnih preduzeća. Za to planu pripremamo jednu značajnu odluku gde bi se konačno posle niza godina utvrdio osnovni kapital tog preduzeća i omogućilo njegovo efikasno i normalno funkcionisanje. Tu su i druge odluke koje se odnose na raspolaganje imovinom grada u smislu da se dodele određenim ustanovama ili javnim preduzećima na pravilno upravljanje kako bi sada ustanove i ta javna preduzeća mogli normalno da funkcionišu. I druge odluke, pretpostavljam da je u pripremi i izveštaj o realizaciji budžeta za 2018. završni račun, praktično, izvinjavam se, pravilno je završni račun za 2017. godinu, tako da su to za sada u nacrtu i u obrisima one odluke koje treba donositi, ali, kažem, ima još neki koje se, i strategija koje su u pripremi, kao što je strategija socijalne zaštite i slično, koje se nadam da će se naći vrlo brzo na pred odbornicima. Pored izveštaja, odbornici će raspravljati i o drugim predloženim odlukama. Vidjet ćemo još da li odluka o parkiralištima bi trebalo da bude eventualno ažurirana, odluka o snabdevanju toplotom grada također, tako da ima odluka koje se pripremaju. Sad zavisi, recimo, odluka o snabdevanju toplotom energijom grada je jedna izuzetno značajna i vrlo komplikovana odluka koja je u pripremi, ali mi se nadamo da bi možda mogla do kraja maja da bude pripremljena, ali s obzirom na njenu složenost, ipak mislim da neće biti realno možda ni pre neke junske sednice. Tako da ima puno tema, puno oblasti koje su u nadležnosti grada, koje treba sada urediti s obzirom da se i zakoni stalno menjaju, tako da se radi na tome i nadam se da će, ne samo da se nadam, će sigurno biti na dnevnom redu Skupštine. Ono što je bitno, kaže sekretar Gradske skupštine, to je da se izveštaji dostavljaju na vreme u zakonu predviđenom roku, a da nas očekuju i izveštaje javnih preduzeća. Javna preduzeća se polako prikupljaju materijali koje oni trebaju da dostave, koje se odnose na izveštaje o njihovom poslovanju. Da, dešava se često da neki malo zakasne, neki su malo ažurniji, neki malo kasne u radu, ali uglavnom su kašnjenja uslovljena složenošću samog poslovanja preduzeća, njihovom unutrašnjom organizacijom, koliko nekih organizacionih jedinica oni kod sebe imaju, koliko su im složeni poslovi koje obavljaju, koliko različitih delatnosti obavljaju, pa je sve to skopčano otprilike i sa vremenom kojim je potrebno da pripreme izveštaj, ali uglavnom se sve to sinhronizuje na kraju i završi uglavnom na istoj sednici Skupštine, se to nekako poveže u jednu logičnu cjelinu pa se raspravlja o izveštajima o poslovanju javnih preduzeća. Izuzetno ako neko bude kasnio, pa Bože moj, nije strašno da neko bude na nekoj narednoj sednici Skupštine razmatran, tako da uglavnom se sve u rokovima postiže i apsolutno je sve ono što su zakoni Republike Srbije propisuju ispoštovano. Ovim izveštajima raspravljaće se na sednici koja će se najvjerovatnije održati početkom juna meseca.